Virusolog i mikrobiolog Milanko Šekler kaže da podržava predlog medicinskog dela kriznog štaba o potpunom zatvaranju i da se nada da će taj predlog biti usvojen. Slažem se i podržavam sve mere koje predlaže medicinski deo kriznog štaba. Nadam se da će ih na sledećoj sednici usvojiti ekonomski ili nemedicinski deo kriznog štaba. Ostaje da vidimo da li će da pobede par ili život, rekao je Šekler. Stručnjak je gostujući na TVK1 kao primer naveo Izrael koji je bio zaključan dok se sprovodila imunizacija kako bi se sprečili kontakti kako ne bi propala masovna vakcinacija. Navodi da je u toj zemlji broj novozaraženih na dnevnom nivou počeo da se smanjuje kad su vakcinisali 40% stanovništva. Podsjeća da je Srbija sa ove doze vakcinisala oko pola miliona građana, što je oko 10% od predviđenih za vakcinaciju, a da je potrebno da se vakciniše polovina. Govoreći o novim sojevima virusa, rekao je da je britanski soj zarazniji, ali da ne daje težu kliničku sliku i veću smrtnost od standardnog virusa, a naglasio je da postojeće vakcine daju zaštitu i za mutacije. Upitan da li treba provetravati, odnosno, izvinjavamo se, proveravati nivo antitela nakon vakcinacije, Šekler je rekao da je to suludo. Napominje da je za zaštitu potrebno da prođe minimum 2 do 3 nedelje od druge doze. Što duže vremena prođe od druge doze, vi ste sve zaštićeniji, rekao je Šekler.